šta znači lep brak. To je, ja u životu mog oca nisam čuo da je rekao nešto ružno mojoj majci. Moj otac nikad za nešto nije rekao ružnu reč, nego pile, ljubičice, srećo su stvari koje sam ja slušao konstantno, da sam ja u odnosu sa svojom lepšom polovinom došao do toga da je, kad mi je draga i kad mi je to govorim, ljubavi, srce, srećo, a to ti nekako ostalo. Sad ja sam se jedno pitao, dakle, meni sad te... A onda da shvatiš u stvari da si to ceo život slušao. Nikad nisam doživeo da mi je otac otišao u kafanu i potrošio pare na sebe, na neki svoj poriv, na nešto što, jel, mu je došlo, dunulo i tako dalje. Majka se puno odrekla na početku zato što nije bilo lako. Otac je studirao 90. godina, 20 godina, tele da studira, odustala od fakulteta, bila sa mnom. Otac prvih 4 godine mog života dolazio samo vikendom. Nije bilo lako, vreme inflacije, sve to nekako, i kad u svemu tome ti ostanu zajedno i nekako vidim kroz godine kako se taj odnos i dalje razvija. Znači, mi nisu došli do svog vrhunca, što je najlepše. To je nešto ono što često ističem i na što sam najviše ponosan. Nekako mislim da nas mnogo određuje kućno vaspitanje.